Poštovani gledalci, Međunarodni sajam turizma počeo je sinoć 23. marta ovdje u Beogradu. Imali smo jedno svečano otvaranje i imali smo diplomatski koktel press, gde su više od 15 ministara turizma iz mnogih zemalja sveta pitali šta ima sve to lepo da se vidi u Srbiji, a i mi iz Srbije da odemo kod njih u goste. I mi smo eto došli da preporučimo jedan prelepi grad, a to je Novi Pazar, za koga se zna da je najmlađi grad u Evropi po stanovništvu, da ima ljude divne, različitih veroispovesti, što ga čini jedinstvenim i unikatnim po prijateljstvu i dobroti ljudi, da ima divnu gastronomiju i još veću lepu priču o istoriji, sjajne privrednike, a sve tu kao jedan cvet, kada neko dođe u Novi Pazar, osnovno je da mora da se negde odsedne, tako? I upravo sada imamo jednu lepu fotografiju, to je hotel Vrbak, a u hotelu Vrbak, ko će prvi da pruži ruku, to je generalna direktorka, gospođa Katarina Nešković. Hvala vam što ste ugostili ekipu Dijaspora Media Group i prilika je da predstavimo i Novi Pazar, i regiju, i hotel. Gospodine Mišo, hvala vam najlepše na ovako lepoj najavi. Vi ste rekli sve ono što je najlepše u Novom Pazaru, onako napravili jednu divnu najavu. Što se nas tiče, hotel Vrbak je potpuno renoviran, u potpuno novom ruhu mi dočekujemo nove goste. U ovom trenutku raspolazimo sa 60 smeštenih jedinica, razvrstanih u različite kategorije, tako da možemo da ugostimo različite zahtevne goste koji žele malo veću, bolju komociju, luksuz, ali i one sa nekim zahtevima koji su standardni za gradski hotel kao što je hotel Vrbak. Ono što sada vidimo kroz našu kameru, nas dvoje ćemo da prošetamo malo, da priđe i kamera tu, tako? A vas ćemo da molimo da nam govorite šta se vidi na ekranu. U ovom trenutku ovo je Lelek džamija koja je simbol Novog Pazara i ona je na listi UNESCO spomenika. Manastir Sopoćani takođe na listi UNESCO spomenika, takođe Sopoćani, gde imamo jako mnogo gostiju koji dolaze isključivo zbog manastira Sopoćani. Verski turizam kao fenomen. Verski turizam koji je jako zastupljen u Novom Pazaru. Dolaze nam gosti najčešće iz Rusije, iz Crne Gore, kako bi posjetili UNESCO spomenike Đurđeve stupove, Sopoćane i Petrovu crkvu. Ikone koje su simbolične, freske. Ako neko želi da se vrati u vremeplov, u istoriju, u 11. i 12. vek i ranije, baš je to prilika, je tako? Upravo tako, negde je tu stalo vreme i monasi samo neguju ono što je ostalo i ulepšavaju. Sjajno. Poštovani gledalci, imate jedinstvenu priliku da uživate u video prikazu. Video prikaz je turističke organizacije Novi Pazar, je tako? Mi čestitamo. Turistička organizacija Novog Pazara je napravila promotivni spot koji na adekvatan način prezentuje celokupnu turističku ponudu Novog Pazara. Kada govorimo sada, ostaćemo i dalje u kadru videa. Vidjet ćemo sada ovde jednu staru kartu. Stara karta Novog Pazara, to je mapa Novog Pazara gde su označeni najbitniji spomenici kulture. Iz vremena Rima čak. U Novom Pazaru gde vi možete da prođete kroz jedan određeni vremenski period naše srpske istorije, a da nemate osjećaj da ste baš u Novom Pazaru. U vreme Rima ovaj deo sveta se zvao Gornja Mezija, a granica je bio Dunav, a evo tu je i Novi Pazar, uvek na putu kvalitetnih ljudi, trgovaca, a danas i turisti. Evo da pogledamo jednu molitvu, pozdravljamo sve naše prijatelje bošnjačke veroispovesti i želimo im dobro zdravlje, da čuvaju svoju religiju i svoje običaje, je li tako? Džamija, kolege, upravo sad su kadrovi kako im kreja molitva. Snimaju kako traje. Da, to je u Novom Pazaru. Tako je, u centru Novog Pazara, za vreme molitve ljudi se okupaju, muškarci se budu dole, žene budu na spratu gore. U Novom Pazaru možete sresti religije koje žive zajedno ljudi i mi želimo da bude sloge i dobrog zdravlja i saradnje u svemu i dalje. Tako je, upravo to ko što ste vi rekli, evo sada se vidi Petrova crkva, ali recimo hotel Vrbak je u centru samog grada i negde je sagrađen nad rekom. Reka je ispod hotela Vrbak i spaja dve obale, to je negde simbol spajanja dve vere. Wow, venčanje. Tako je, u Petrovoj crkvi. Magija. U Deževi. I evo sada polako ćemo da vratimo priču na hotel. Ovde prilaze različiti, dragi prijatelji, dođite ovde. Župa, Senka, Lučić, dođi nam Senka, najpoznatiji novinar turizma Srbije, zajedno su ovde kod mojih prijatelja iz Aleksandrovca. Mi smo ovde gosti Novog Pazara i da vas upoznam sa gospođom Katarinom Nešković, koja je generalni direktor hotela Vrbak. Nama je drago. Kakvi su vam utisci sa sajma? Odlični su utisci. Jeste bili u hotelu? U hotelu sam bio nekoliko puta.
Inače, dosta sarađujemo, nekada je bila Ifeta Radonjić, predsjednik Privredne komore, sa njom sam baš dosta sarađivali, tako da Župa i Pazar imaju neku vezu, mi smo blizu jednih drugih, deli nas sama opština Raška i uvijek smo raspoloženi za saradnju sa ovim Pazarom. Ovo je najlepši kolegijalni gest da Aleksandrovac, Župa budu gosti, da sarađuju. Senka koja je obišla svet i potpisivala najlepše turističke reportaže, kažu kad napiše Senka Lučić tekst, onda je to lepo. Senka, tvoj utisci u Novom Pazaru? O Novom Pazaru? Pa to je moj drugi grad. Ja se rado vraćam tamo, imam divne prijatelje tamo i baš sam malo prerazgovarala da se uskoro vidimo u Novom Pazaru. Sa nekom novom, naravno, posle toga reportaža. Da li znate da je renovirani, a sada sjajni hotel vama na raspolaganju i pozivamo i vas da odete tamo da napravite divnu reportažu? To je prelepi hotel godinama unazad, ali drago mi je da je u novom ruhu i eto, vidimo se u Novom Pazaru. I pozivam sve da dođu u Novi Pazar, jer to je grad mladih i grad divnih i predustretljivih ljudi. Puno vam hvala, nastavite vaš rad što ste dali lepe utiske. Živeli? Ovo je jako lepo kada neko nenametljivo prođe i mi ih pozovemo, oni kažu sve najlepše o tome. Znate, kolege nekako uvek budu nastrojene tako takmičarski, ali ovako kada vam kolege udele kompliment, oni znaju koliko je muke i truda potrebno takav hotel funkcioniše, onda to bude pravi kompliment. Kada govorimo o hotelu, vi kao generalni direktor, mi ćemo sada da prelistamo katalog, pa vas molimo da malo pojasnimo, idemo redom. Naš hotel je sagrađen 1976. godine i mi negdje tradiciju negujemo. Mi nismo hotel koji je zaboravio na svoju tradiciju i na godine koje su prošle, nego potenciramo na tome da smo godinama na tržištu. Sljedeća negdje strana jeste ono što je novo u našem hotelu, misija i vizija. Potrebno je staro, to je tradiciju modernizovati, prilagoditi nekim novim potrebama i zahtevima samih gostiju. Znate, gosti su sada malo zahtevniji, razmaženiji, pa je onda potrebno da se oni prilagode našim uslovima. Nakon toga, pošto je hotel sastavljen iz dva dela, sala za venčanje koja može biti preuređena i u kongresnu salu do 700 mesta i deo koji... 700 mesta, pa to je za kongresni turizam dušu dalo. Ali znate, svadbe u Novom Pazaru su onako brojnije. Brojnije i potreba da bude veća sala je neophodna u Novom Pazaru, tako da što se naše sale tiče, ona je popunjena pa i do godinu dana unapred. Postoje dani... Dragi mladenci, zapamtite ovo što je rekla direktorka, godinu dana unapred rezervacije potrebne. Recimo kada dođe sezona da dijaspora se vraća u Srbiju, naša sala radi bukvalno 3 meseca svakoga dana. Ne postoji opcija da mi radimo... Svakoga dana? Svakoga dana. Otiče 90 dana, koliko traje sezona, mi imamo 90 dana svadbu. Tako da to je negde za ponos. Sam holovi, recepcija, sve je renovirano, potpuno novo. Potpuno da dođete da biste ipak doživjeli cijelu priču. Kako lepe sobe, da pogledamo direktorka sobe. Zvolite. Šta kaže ovde, hotel, raspoložen sa ukupno? 60 smeštenih jedinica, raspoređenih na 3 sprata, studio superior i apartmani, koji su komfortni za smeštaj i porodica, 4 osobe. Studio superior, da li je to za mladence? Jeste. Dragi mladenci, osjećajte se kao sultani, kraljevi, carevi ili knezovi. Tako je, jer prve bračne noći uvek budu tako najbolje, lepo i da se provedu u hotelu. Specijaliteti, kad smo kod gastronomije, onda nam tu treba poseban sat vremena, tako? Poseban. Da krenemo redom. Poseban negde segment naše ponude jeste gastronomija. U Novom Pazaru, Novi Pazar obiluje ukusima i možemo toliko toga da pomenemo i da pričamo o tome. Ono što smo negde mi izdvojili iz naše ponude jeste pite mantije kao i ćevapi, teleće pečenje, ali negde volimo da pomenemo i o barušu koja je karakteristična samo za taj deo Srbije gde se pravi samo u Novom Pazaru i naša kuvarica ima recept koji je nasledila od svoje majke, a ona od svoje majke i još uvek ne želi da nam oda recepturu. Mantije, magija iz Novog Pazara. Šta su mantije? Je to testo? Mantije, pa ja nisam kuvar, ali ću pokušati da vam objasnim. Mantije su kao testo koje se sastavi u kockicu, a unutra se stavi teleće meso koje ima posebne dodatke. A da se proba, treba da se rodi šta? Dođe u Novi Pazar u hotel Vrbak. I ovde što vidimo? A ovde vidimo ćevapi. To su ti čuveni ćevapi gde mi uvek kažemo da su novopazarski ćevapi najbolji. I kogod dođe u Pazar prvo proba ćevape. Idemo dalje. Dalje ću vam pokazati slatki deo Novog Pazara, to su prvo imamo ovde tulumbe, pa nakon toga baklavu, urmašice, hurme. Svašta nešto od toga što možemo da ponudimo jeste prikazano u ovom katalogu. I ponovo ovde piše lepo Hotel Vrbak. Mi prelistavamo katalog Hotela Vrbak i to je taj deo koji se odnosi na religije, hrišćanstvo, pravoslavlje, bošnjačka kultura, muslimanska kultura, istorija, tradicija
i sve lepo svih naroda koji tu zajedno žive. Tako je, negde Novi Pazar jeste karakterističan po tome da se dve vere isprepliću, ali da mi svi zajedno živimo i lepo živimo, što je najbitnije. Dragu Katarinu, generalnog direktora, pitamo sada za kontakte, za svi koji dođu u Hotel Vrbak. Upravo vide na ekranu, tako je, upravo vide na ekranu, kontakt, telefon, recepciji gde mogu dobiti sve detaljnije informacije ukoliko žele da borave u Novom Pazaru i u hotelu Vrbak. Evo ga, Hotel Vrbak, još jedan put da pokažemo. Vama pružam ruku i kažem veliko hvala što ste nas ugostili i neka bude za ponos posla u hotelu i neka bude u Novom Pazaru i čitavoj Srbiji. Kako ste vi dobri, tako i cela Srbija za naš ponos. Hvala najlepše. Sa Međunarodnog sajma turizma javili su se Slobodan Sloba, Babe Jupović, gospodin Mile Grozdanić, generalni direktor City Market Servisa i Miša Ćirić, Diaspora Group. Doviđenja je prijatno. Ako dolazite do nedelje 27. pronaći ćete naše sjajne prijatelje iz Novog Pazara ovde, a ako ne, čeka vas divan Dream Team, Hotel Vrbak, Novi Pazar, Srbija.